Petar Đorđević pravi je primer mladog čoveka koji uz rad i talenat pokazuje da su najbolji rezultati mogući. Ima još jedan ispit do kraja studija medicine i ne zna za manju ocenu od desetke. Ja u suštini imam sve desetke od prve godine i to je krenulo, da kažem, neplanirano, zato što to, verujem da ne može ni da se planira, zato što nisam znao kakvi su izazovi, znao sam da je to dosta rada, ali kako je krenula prva godina, ja sam pratio taj kontinuitet rada, šta treba da se spremi iz jedne vežbe do druge vežbe. Došli su kolokvijumi koji su bili provera znanja i sve je to bilo fino, da kažem, i onda vremenom sam shvatio da sam na pravom putu, da radim stvari kako bi trebalo da se rade, što je u suštini bio neki cilj u startu, pogotovo zato što kada sam upisao fakultet, kada sam krenuo na fakultet, ja sam se odrekao atletike, a uživao sam u tome i onda nije bilo dovoljno vremena i jedno i drugo. I onda sam rekao sebi, pa kao kad se već odričem nečega što volim, što mi je važno, ajde bar da se potrudim kako bi trebalo za nešto drugo što sam izabrao. U nizu dosadašnjih priznanja najnovije je stiglo maja ove godine za najboljeg studenta priznanje dr. Miodrag Lazić. U suštini tu nagradu dobija najbolji student pete godine, koji onda upisuje šestu godinu. I ja sam osvojio to, da kažem, tu nagradu, to zvanje za petu godinu, ali sam se takmičio isto bio od prve godine i osvajao sam bio i za drugu i za četvrtu. Nekako vučem taj neki malo takmičarski duh od atletike, od košarke koju sam trenirao, ali opet gledam na to da se borim, da kažem, više sam sa sobom, da iz dana u dan to bude bolje i bolje. I eto, došli smo do kraja skoro. Petar Đorđević planira da postane priznati neurohirurg i pomaže pacijentima i najširoj društvenoj zajednici. Kaže da je za sve uspehe, pored rada i discipline, neophodna i podrška porodice i prijatelja i da su mu zbog toga svi koraci bili lakši.